Ajde da te pitam, dođi. Pa ne znam šta da me pitaš. Njega. Pa ne znam šta da me pitaš. Nećeš, a? Pa ne mogu da raspravljam. A, ne smete. Pa ne znam šta da raspravljam. Pa dobro da kažeš za svetiljke. Pa ne mogu da kažeš ništa. Evo, vidite. Pa ne li vi kažete da ja neću namerno da dođem? Pa nisam ja rekao ništa, ko vam da to kažem. Okej, hvala.